Ljubav prema cveću Tihana Maljković iz Gibarca pretvorila je u posao koji mu potpunjuje porodični budžet. Za sada su to manje količine sadnica, pošto je tek na početku, ali ima u planu da poveća proizvodnju jer se pokazalo da je računica dobra i da sve što odneguje može i da proda. Dobrim ljudima se uvek nađe neko i da pomogne, tako su i Tihani komšije ustupile deo dvorišta za uzgoj cveća. Od proleća, kad je počela da se bavi ovim poslom, smenjivale su se razne vrste cveća u Tihaninom dvorištu, a sada smo zatekli samo hrizanteme. Koliko dugo se bavite cvećarstvom? Pa ovo je prva godina gde se profesionalno bavimo cvećarstvom i zadovoljni smo zaista. Kako ste krenuli u tu priču? Pa sve to bilo spontano, zato što inače volim cveće i uvek moje prijateljice, komšinice, drugarice me zovu da im zasadim, jer prosto one kažu šta god ti poseješ u zemlju, ono nikne. I zaista i bude tako. I nekako kada sam razmišljala šta bi to bilo da krenem nešto svoje, pošto trenutno sam nezaposlena, i u čemu bi ja to najviše uživala i šta je to što volim da radim, to je bilo i gajanje cveća i uživanje u samoj proizvodnji i tako. Kako ste se odlučili koje ćete cveće uzgajati? Pa to nije veoma teško. Zapravo pratimo šta traži tržište i šta je sezonsko cveće. Hrizanteme jesu sada kraljice jeseni i one su zaista divne i ovo je vreme za njih, tako da sa proleća krećemo proizvodnju surfinija, petonija, muškatli raznih vrsta, sunčica i sve ono što prati tu proljetnu proizvodnju, a u jesen nam dolaze viole i dolaze nam hrizanteme. Koliko je ovo zahtevna proizvodnja, koliko zahteva novca, a koliko zahteva vremena i ljubavi? Pa ljubavi zahteva najviše i vremena također, pošto hrizanteme, kao da bi dobili jedan završni proizvod u oktobru, potrebno je da se zasadi sadnica u aprilu mesecu. Tako da je zaista i potrebno je dosta novca da se uloži. Mora da bude dobra zemlja, mora da bude dobre reznice, da ne bi bilo zaraze i tako dalje, da bi se one naravno razvile kako one zahtevaju da idu u loptasti taj oblik. Potrebno je često zalivanje, dosta prihrane, idu prskanja od pesticida, pesticidima, od raznih bolesti, naravno kao i svako cveće koje napadaju razne štetočine, tako i hrizanteme zahtevaju zaista veliku negu i pažnju. A vreme da se ne priča. Gde plasirate svoje proizvode? Plasiramo ih na pijaci trenutno i ljudi dolaze kod nas kući i to je to. Za sada je to taj način plasiranja. Jeste zadovoljni sa cenom? Pa jesmo. Kada imate neku veću količinu, onda morate da korigujete malo i cenu, jer na malu količinu to se ne isplati. Mora da bude veća količina u pitanju da bi vi dobili određenu zaradu. Tihana Maljković ima još ljubavi pored cveća. Ova mlada žena svoju kreativnost izražava kroz izradu predmeta u dekupaž tehnici, pomalo šije, a počela je i da slika, što ostavljamo za neku novu priču.